Krenulo je sa mrtve tačke. Sport se pod određenim okolnostima uskoro vraća u naše živote. Ako je verovati državnom vrhu, ukoliko sve bude teklo po planu, sportisti bi mogli da se vrate svojim regularnim treninzima već 27. aprila. Prema rečima predsednika države, stadioni i teretane otključavaju se 27. aprila, a ako sve bude kako treba, svi sportski objekti će ponovo biti otvoreni za dve nedelje. Međutim, svi sportisti će morati da se drže određenih pravila, neki će morati da koriste zaštitne maske i rukavice, a svi objekti će morati da imaju dezinfekciona sredstva, pogotovo za one sportove gde je teško koristiti zaštitna sredstva. Bilo kako bilo, ministar omladine i sporta uputio je dopise granskim savezima i od njih zatražio da pripreme modele takmičenja u predstojećem periodu. Tumačenja ovakvih najava zavisno od sportova su različita. U nekim sportovima takmičenja su poodmakla, a u nekim je ostalo još puno da se igra. Odbojkašima Niša je recimo ostalo još puno takmičarskih utakmica. Prekinuto je prvenstvo gde smo mi imali jako dobru situaciju da do kraja mini lige odigramo, čak smo imali lufta i da se odmorimo, da se oporavimo i da se pripremimo za play-off i da pokušamo nešto više. U kupu smo igrali jako dobro i tu je napravljen istorijski uspjeh polufinale kupa, ali i u polufinalu smo imali te dve utakmice Vojvodom 3-2, 3-2, gde smo maltene za koji poen ispali iz finala. Imali smo neku želju da se dokažemo još kroz prvenstvo, da kroz prvenstvo probamo da uđemo u finale play-offa, pa onda u finalu da probamo i opet nešto nemoguće da se borimo za osvajanje prvenstva, ali nažalost to je prekinuto, čekamo dalje oficijalno od Saveza kako i šta dalje. Trenutno smo na, ekipa je raspuštena, ljudi koji su došli sa strane su otišli kućama, stranci jesu tu i dalje, čekaju zvaničnu informaciju pa da vidimo dalje šta ćemo sa njima. U niškim rukometnim klubovima sa rezervom su primili vesti da se uskoro kreće sa treninzima, jer hala Čajri je pretvorena u privremenu COVID bolnicu, a nekim igračima u maju ističu i ugovorne obaveze. Svetislav Jovanović, šef stručnog štaba na ISE, još uvek ne zna kako bi okupio ekipu, imajući u vidu da je Simona Stojanovska u Severnoj Makedoniji, a Nađa Pejović i Slađana Perazić su u Crnoj Gori, a granice za putnički saobraćaj još uvek su zatvorene. Na ISA za sada ima zakucan termin za Final Four EHF Challenge Kupa, a to je 20. jun. Ukoliko bi se ubrzo krenulo sa treninzima, bilo bi dovoljno vremena da se igračice spreme za te utakmice, jer po mišljenju stručnjaka za kondicione pripreme, potrebno je minimum 8 nedelja za pripremu fudbalskih, rukometnih, odbojkaških ekipa. 8 nedelja minimum da se vrati neka snaga, da se dobije snaga kod sportista, ali 12 nedelja je nešto, znači tih 3 meseca je optimalno da bi se sportisti došli u taj neki trenažni proces, jer mi imamo opštu pripremu, znači da imamo badičan deo, jedno 2-3 nedelje, da se organizam na pune pluća i da bi oni posle to mogli. A onda posle toga, zavisno od sporta, na ovom primjeru u košarci, ja koji radim, 2 nedelje su meni, da kažem, opšta izdržljivost i onda posle toga se polako uvode neke druge stvari, snaga i sve to. Znači, to je neki, da kažem, 8 nedelja minimum do 12 nedelja, znači 2 do 3 meseca, znači to je. Ali idealno je 3 meseca, da kažemo. Sportisti u ekipnim sportovima su prošli kompletne pripreme, tempirali formu, a onda su naglo prekinuli prvenstvo, tako da se sad nalaze u nezavidnoj situaciji na novom početku. Ako bi se krenulo sa nekim malim nekim vidom okupljanja, da kažem, mi se nadamo da će ministarstvo i da dozvole da barem neka malo okupljanja po 2, 3, 4 osobe, jer ako oni odobre da se krene sa nekim aktivnostima u radu, povturno je malo duži taj vremenski period, jer znate kako, osobe su imale, polazimo od futbala, oni su imali takmičarsku sezonu, polusezonu, krenuli su da se spremaju za drugi deo takmičarske sezone i onda su odjedan put naglo prestali. Znači, organizam koji je bio u punom treningu odjedan put samo stao. Ne možemo mi, da kažem, kući odraditi te, da kažem, stvari koje možemo raditi na otvorenom. Možemo kući raditi stabilizaciju, prevencije, od povrede, jačanje celog tela i te neke stvari. Ali poluči sve to samo možemo trčanjem i snagu ne možemo nadomestiti u nekim kućnim uslovima. Po mišljenju stručnjaka, ukoliko ne bude dovoljno vremena za pripreme, može samo doći do povređivanja sportista.
mnogo sportista se povređuju, da li su to pretrenirani ili je da kažem nedovoljno rad za prevenciju povrede, znači samo može da setiš sportisti. Upravo zbog toga, ali i zbog mnogih drugih okolnosti, u rukometnom klubu Železničar najverovatnije će podržati predlog rukovodstva Arku Super Lige da se ova prvenstvena sezona jednostavno poništi. U ženskom rukometu za Neisu bi bilo prihvatljivo da se igra ukoliko se redukuje sistem takmičenja, jer ostala su još tri prvenstvena kola pa kompletan play-off, a u zgusnutom kalendaru svoje mesto mora bi da nađe i finalni turnir Kupa, u kome Neisa u polufinalu igra sa ekipom Bora. U pojedinačnim sportovima i sportovima bez lopte situacija je malo lakša. Atletičari su praktično, individualno na neki način i mogli da treniraju. Radimo online treninge, ja i ostali treneri u klubu, bukvalno smo u kontaktu sa našim takmičarima iz kluba i non stop, da kažem, eto, šaljemo programe treninga da mogu u nekim kućnim uslovima da odrade bilo kakav trening, ali pošto u klubu imamo i opremu koju koristimo za celi trenažni proces, mi smo to podelili našim takmičarima i onda oni uz pomoć tih nekih rekvizita mogu da obave neke trenažne aktivnosti u zatvorenom prostoru. Kako je objavljeno na zvaničnom sajtu Svetske atletske federacije, sva državna prvenstva u atletici trebalo bi da budu održana 8. i 9. avgusta i to je zaštićeni termin kada neće biti zakazivana međunarodna takmičenja. Sigurno je da neće biti rešenja koje će biti najpravednija, a razlikovaće se od države do države, od sporta do sporta. Još uvek je puno nepoznanica, a jedino je sigurno da će utakmice biti igrane bez prisustva publike. Kickboks klub Niš, najuspešniji srpski kickboks klub. Treninzi na bulevaru Nemanjića. Proverite zašto smo najbolji. Krajem prošle godine klub košarke u kolicima Nais pokrenuo je akciju prikupljanja sredstava za nabavku adekvatnih sportskih kolica za Aleksandra Dinića. Na priču o mladom Nišliji kome je bila neophodna adekvatna oprema da bi nadogradio svoju sportsku karijeru, brzo su reagovali društveno odgovorni pojedinci i organizacije. Novac je prikupljen i kolica su naručena u najkraćem mogućem roku. Zahvaljujući gradskoj opštini Panteleji, gradskoj opštini Crveni krst, fudbalskom klubu Radnički, NVO.com 018 i mnogim privatnim donatorima koji žele da budu anonimni, došli smo do toga da možemo da isplatimo celokupnu sumu tih kolica. Rukovodstvo gradske opštine Crveni krst posebnu pažnju posvećuje ovoj grupi, kako pojedincima, tako i ekipi ljudi sa invaliditetom. Naša gradska opština Crveni krst našem sugrađaninu je izdvojila 50.000 dinara kako bi naš sugrađanin mogao da igra košarku i da bude prvak u ovom sportu. A mogu da vam kažem da smo i pokrenuli jedan projekat, a to je jedan dan u mojim cipelama, što je vrlo važan projekat gde naši ljudi sa invaliditetom kroz razgovor, kroz edukaciju našim školarcima malo hoće da približe njihov položaj, njihov život. Mi smo se potrudili, mi smo prvi koji smo doveli i ljude u kolicima da igraju košarku na turniru koju organizuje gradska opština Pantelej 3x3. Bili su nam i reprezentativci Srbije u kolicima. Bodrili smo i pratili smo ih u Bugarskoj prošle godine na evropskom prvenstvu gde su zauzeli drugo mesto i nadamo se da će sve bolje i bolje rezultate da postižu, a mi kao gradska opština Pantelej imamo sa naše teritorije tri reprezentativca i zato pomažemo, a ovde je milina čovjek da dođe da gleda koliko se ovi ljudi bore i kako se oni bore za svoju državu i za svoj sport. Fudbalski klub Radnički se svojevoljno odazvao akciji, na čemu se zahvaljujem upravi kluba, igračima, trenerima,
iz prostog razloga što je to prvi sportski kolektiv koji je napravio takav iskorak. Ne samo što su nam pomogli uplativši određena sredstva, već su i došli i na naš trening, konkretno igrači mlađih kategorija fudbalskog kluba Radnički, i videli kako je na sat i po biti osoba sa invaliditetom. Momci su, da kažem, bez nekih predrasuda prihvatili da odigraju utakmicu sa njima i zaista mi je drago i čast mi je što smo eto ovde da pomognemo koliko toliko ovim momcima, njihovom treneru, i to da u nekom doglednom vremenu to funkcioniše na što veći nivo i da zabeleže bolje i dobre rezultate. I mi smo sad podržali njih maksimalno i u nekoj bliskoj budućnosti će sigurno i oni doći na naše utakmice i pratiti redovno naš Radnički u postizanju što boljih rezultata. Kolica specijalno napravljena po Dinićevim merama stigla su u pravi čas. Uručena su mu na debiju za srpsku reprezentaciju, neposredno pre početka prvog meča našeg nacionalnog tima na tlu Srbije, odigranom u Beloj Palanci protiv reprezentacije Bugarske. Kolica je Aleksandru uručio predsjednik Saveza košarkaša u kolicima Srbije, Vladimir Kuzmanović. Uz podršku dobrih ljudi iz Niša, i neka prijateljstva koja Savez košarkaša u kolicima gaji, koji je uspeo da napravi u ovih par godina, doveli su do toga da smo uspeli da obezbedimo jedna kolica. To nije neka velika stvar kada se pogleda koliko košarkaša ima, ali za Aleksandra Dinića apsolutno jeste. Preporučen od kluba košarkaša u kolicima Nais kao jedan od najposvećenijih. Čuo sam da nije propustio trening, zadovoljstvo je videti ga sa osmehom na licu da sada može da sedi u kolicima koja mu taman odgovaraju, koja mu pasuju, i verujem da će on napredovati u svom razvoju, pre svega da će ostati zaljubljen u košarku, zato što sama činjenica da je on dobio kolica govori o tome da će želeti da ostane i da da svoj maksimum. Napredak je bio vidljiv već na toj utakmici kada je Aleksandar Dinić uspeo da upiše i prve poene u dresu sa državnim grbom. Prezadovoljan sam stvarno, znači odušenjen sam kako su brzo stigla, a pogotovo kako su mi sad taman. Da li je velika promjena u odnosu na ona kolica koja si do sada? Jest, to ne mogu da vam poredit ću vam po automobilima. Znači neka bude Fića i Mercedes koji ima stvarno sve savršeno. Još mi treba vremena, ali već imam osjećaj da će biti savršen. Niški klub košarkaša u kolicima koji napreduje i razvija se velikom brzinom, ovim se podigao za još jedan stepenik, ali iz ambiciozne uprave tvrde da se tu neće zaustaviti i da su već krenuli u nabavku sportskih kolica za preostale igrače koji još nisu adekvatno opremljeni. Drugu godinu zaredom, grad Niš nagradio je najbolje studente univerziteta u Nišu na taj način što je organizovao besplatni sedmodnevni boravak na Kopaoniku uz aktivnu školu skijanja. Ove godine je duplo više nego prošle 90 studenata i eto još jednom želimo da skrenemo pažnju koliko su nam studenti Niškog univerziteta bitni i značajni. Mi kao grad želimo da se trudimo i da pratimo njihov rad i naravno eto za njihov rad i sledi nagrada. Naredne godine ćemo gledati da to tripliramo, da bude tri puta više nego prve godine. Iz godine u godinu povećavat ćemo broj studenta koji vodimo. Zahvaljujemo se svim profesorima i instruktorima sa DIF-a koji odlično rade sa njima. Vidimo osmehe na licima studenta, jedna lepa atmosfera, jedno normalno, fino druženje. Dobra stvar je, mislim, dobra i loša, ali eto, 95% najboljih studenta su neskijaši i po prvi put se susreću sa skijanjem i evo posle 5, 6, 7 dana obuke oni i tekako dobro savladaju časove i baš smo zadovoljni i srećni i nastavit ćemo ovako da radimo i da maksimalno koliko možemo pomažemo naše studente u svakom smislu. Da najbolji studenti budu nasmijani, zaslužni su i instruktori, koji su za svega nekoliko dana uspeli da od njih naprave dobre skijaše. S obzirom da ovde imamo studente sa 11 različitih fakulteta univerziteta u Nišu i
nisu ni svi studenti dovoljno fizički spremni za ovakvu jednu sportsku disciplinu kao što je skijanje. Moram da priznam da sam jako zadovoljan i da su studenti, svi studenti već posle trećeg dana skijanja savladali osnovne veštine ovog lepog sporta. Profesori sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Nišu slične programe organizuju godinama unazad za svoje studente. Svake godine smo ovde na Koponiku u periodu od dve nedelje gde otprilike 300 studenta prođe istu ovu obuku, samo u malo jačem intenzitetu nego što sada radimo. Ipak je ovo nagrada za najbolje niške studente, tako da smo taj tempo malo spustili da bi imali vremena i da osete i ostale čari ove planine. Studenti sa niških fakulteta zapaženi su i na stazama, što nam potvrđuju i poznati niški muzičari koje srećemo na Koponiku. O nagradi najboljim studentima govore sa neskrivenim simpatijama. Ovaj divan gest Univerziteta iz Niša i Fakulteta sporta i grada uopšte, što su na ovaj način napravili dobru priču za najbolje studente. A ono što ja mogu da kažem, ovo je planina koju ja najviše volim na svetu. 50 mi je prva skijaška sezona, 26. instruktorska, imao sam samo 5 godina kad sam vozio svoju prvu trku. Ono što je interesantno da kažem je da te davne 1969. godine, pa 15. godina nakon toga, takmaci na ovom snegu bili smo Srđan Đoković, Goran Đoković i ja, mislim, bilo je tu još, da kažem, deca. Sada si spao na Deki La Campanella. Ne, Deki moj ne. Ono što mogu da kažem i to je da je Deki La Campanella sigurno najbolji skijaš među muzičarima, tvrdim. I evo, upravo nastavljamo skijanje sada i, kako kažu skijaši, peglamo stazu do kraja. Akcija je sjajna, vidio sam da su 90 najboljih studenta iz Niša došla ovde i to je, jako mi je drago da mogu da naučim nešto što u knjigama nema, je li tako? Da na licu mesta probaju i skijanje i bord i možda da se malo probaju nekim drugim sportovima ovde na Koponiku, jer mislim da je ovde pre svega zdravlje najbitnije i samim tim što su ovde pokazuju da uživaju u prirodi i da malo od silnih obaveza, pošto su najbolji studenti, nemaju vremena za neki možda onako drugačiji život, da su ovde izabrali pravo mesto za provod. Da je pre 10, 15, 20 godina da su postojale ovakve akcije, možda bi i ti mogao kao možda jedan od jednog, da. Ja sam svoje sele na elektrijadama proživao. Sad je ovo mnogo bolje. Sad sam ovako rasterećen, ne moram da nosim indeks, dovoljno je skipas da imam najboljeg instruktora pored sebe i da idemo na stazi. Očigledno da je sunčano vreme, uz činjenicu da na stazama ima snega, a nema gužve, doprinelo da na srpskoj lepotici vlada dobro raspoloženje, pogotovo među studentima iz Niša koji su upravo proskijali. Baš je dobra prilika, generalno ja nikada ne bih ovde došla, nemam takve mogućnosti, ali zaista nas i vreme lepo poslužilo, instruktori su zaista lepo rade sa nama. Stvarno moram da pohvalim sve njih, zato što je neverovatno koliko su oni zapravo imali strpljenja za sve nas, jer opet skijanje jeste možda donekle i u nekom trenutku i strašan sport, jer onako kad padnete jednom, drugi put, treći put, to već postaje strašno, a oni su uvek bili tu i da nas ohrabre i da nekako prepoznaju i kad smo možda umorni, pa malo nas i nasmeju, opuste, tako da je stvarno sve pohvale za njih. Zaista neverovatan posao su učinili sa nama za ovih, evo, ovo je četvrti dan, čini mi se, mi već skijamo ono, prosto za ne poverovati, ali svi smo zadovoljni i sviđa nam se. Ja sam i ranije skijala, tako da i prošli smo i na samom fakultetu kroz dva kursa, ovo mi je treći put da sam ovde ovako, tako da sam baš usavršila skijanje. Skijanje je jako kompleksan sport i čak i ako znate da skijate, uvek tu postoji neka rupa ili nešto što možda neko do sada nije pokazao, tako da smo nekako svi zajedno se dopunjavali, neko što oni što su učili od početka, što neko što je već skijao, tako da je to bilo veoma uspešno. Baš je lepo, ima lep sneg, lepo skijamo, lepo se družimo. Ovde nas ima sa celog Univerziteta Niša, tako da družimo se zajedno svi i baš nam je lepo ovde. Većinu ljudi ovde sam videla prvi put i prosto kad je krenuo autobus svi smo bili jako zbunjeni koliko se zapravo ne znamo, ali je jako lepo što su svi bili veoma lepo raspoloženi i što smo se svi lepo odmah združili. U hotelu koliko toliko upoznali smo se manje više svi, znamo se i pogotovo oni koji smo iz Niša, neki
možda koji su van Niša i došli su da studiraju, verovatno su upoznali u hotelu ili ovde na Kopaoniku u svojim grupama. Ja stvarno ovo nisam očekivala. Zapravo, kad su me pozvali, ja nisam mogla da verujem da tako nešto postoji. I mnogo mi je drago što sve ono što mi radimo i svi naši uspesi nisu prošli nezapaženo i što je pre svega grad, a i zajednica to podržala i što su nas nagradili zapravo na ovako lep način. Baš mi je drago što Niš nagrađuje na takav način studente, tako vidi svakog studenta svoj trud što je dao i svakog dana da uči da postane jedan od najboljih studenta u Nišu. Ovo definitivno treba da bude tradicija, pa možda u budućnosti bude još nešto, neko more leti, zašto da ne, ali mislim da je ovo stvarno fantastična prilika, jer retko ko se odluči, ako već kao mali nije učio da skije, da sad stane na skije, opet je onako to malo možda čak i strašno, tako da je ovo stvarno divan poklon za sve nas. Baš dobro iskustvo. Još da nam kažeš koji ti je prosek na fakultetu? 10.0. Moj prosek je 9.70. Moj prosek na fakultetu je 9.35 i sada sam na master akademskih studija. 9.87. Ako se ne varam, mislim da je tako. Ova akcija grada svakako nije jedina koja je usmerena ka studentima u Nišu. Lokalna samouprava sve bolje sarađuje i podržava akciju Univerzitetskog sportskog saveza, Studentskog parlamenta univerziteta, ali i fakulteta u Nišu. Branislav Kačar, gradski većnik resorno zadužen za omladinu i sport, obećava nove akcije i još veću podršku studentima, njihovim organizacijama.